I pozdrav mi da bilo polivan sam igra Skywars. Skywars sam. I hajde da počnemo, s ovim 10 sekundi između 15 sekundi čekam. Kamera. Nije bi bio zvuk, ja sad sam poračun. Preko kamere imam i dalje laptop. Šta se gledice laptop. Ne mogu da... Zašto ću kažem, ne mogu da snimam sa kompjuterom jer dosta mi koči. A i nisam udario zato što koči. Zaboravio sam šifru od... Stavit ćemo bob 2, 3 jabuke, ja ne koristim bre. Pa i tu nekako hleba. Pušanje ćemo staviti dole. Samo ne bacim na mene loše. Ne bacim njemu dobro. Eto neka stvar. Malo prije sam ušao da igram Hunger Games. Ja sam neku budalu. To je uopšte lik koji je znaš što ti kažem, 4 ljudi u 10 metara, pa ću da udara, pam, ko vrati sa pušku, nesao. Nije mogu, ja vrati pegam. Čovjek, znači, 500 metara iza mene. Nije baš 500 metara, nego, tako da se to kaže. Daleko čovjek iza mene i on još gađa. Čovjek. Ne gađa on mene, bre, nego on. Navolio čovjek na mene. Ej, tamo. Moj koči, nemoj da koči sad. Pa de bemu, de, ostavim ja lijepo srce, žitere, svi. Ondeko, brate, i... on nikud. Brate, sam padnu. Znači, nikud uvijek kako rijebi, uvijek je bio gore. I, brate, odakle mu strele. I sad ću vam pokažem jednu tehniku koju bi trebalo vi da radite. Koju ja uvijek neki put u pobednim i to iskoči, brate, zato to je zabavno. Mora prvo da imate dobar mač. Morate imati dobar mač. Jo me sve pova. Morate imati prvo dobar mač. Imate dosta bakova. I kada napunite dosta bakova, napravite kućicu. Gore, brate, se trpate. Taj, ako dođe, taj ili će da skoči ili će ući. Samo uzimam blokov. Ne ostavljam. Šta sve. Kočili samo zato što ne znam koliko malo prije išlo dosta FPS kad nisam snimao. Evo, neko bi sad otišao gore, ja sad ne bi. Četiri.
Da nisam. Dosta su biti. Ne, kako sam profuo? Nema zato što sam iz ovog jezika, nisam nekako već, baš ga ne imam dosta i to je to što se tiče toga, pa vidimo se na drugom.